Ja sam Kamasi Feđa, atletski trener u Atletskom klubu Vojvodina. Zadužen sam za grupu disciplina višoboj, skokovi, preponska trčanja i bacanje koplja. Potičete iz sportske porodice u kojoj se, pretpostavljam, negovala ljubav prema sportu, a posebno atletici. Pa koliko je porodica uticala na razvijanje vašeg sportskog dara, a i kasnije i vašeg sportskog puta? Pa u mnogome, zato što je moja majka, ona se bavila gimnastikom još kao mlada. Otac mi je bio prvo atletičar, kasnije atletski trener, pa je bilo, kako bih rekao, dosta uticaja da ja zavolim ovo sa čim se bavim danas. I praktično ja sam, kad sam izašao iz porodilišta, čim sam rođen, sledeći korak je bio tu da su me doveli na atletski stadion, tako da je tu sve počelo za mene. A u kom ste kraju odrasli? Kako je uticao taj kraj na vaše odrastanje? Pa ja sam odrastao na Novom naselju, išao sam u osnovnu školu, Proleđanska brigada sa Novog naselja i ta škola je bila poznata po sportu, tako da sam ja sa svojim rezultatima praktično bio i deo nekih lepih rezultata, da kažemo, te svoje osnovne škole. A da li u tim dečačkim trenucima je postojala želja za možda nekim drugim sportom ili atletika bila definitivno taj sport? Pa nije, bez obzira što mi je otac bio atletski trener, nikada nisam osjećao taj pritisak da ja baš moram da se bavim atletikom, tako da su u tom periodu odrastanja ja sam izuzetno puno volao košarku, tako da sam se čak i bavio košarkom i nekim drugim sportovima i ja sam i dan danas praktično ostao na neki način uz košarku. U nekim periodima svoje karijere sam radio kao kondicioni trener u nekim od klubova i sa nekim od individualaca košarkaša, tako da nisam baš bio skroz usmeren na atletiku. Atletiku sam odabrao u tom nekom smislu da sam, kao dete sam se pobedama na nekim takmičenjima uspeo da se nađem. Od dete kad pobeđuje samim tim je to atraktivno da onda ostane i onda sam ja na taj način ostao u atletici. Pa je Ćale bio tu sve vreme uz mene i kao stručno lice, kao trener, tako da nije bilo teško da ostane u atletici. Danas ste uspešan trener. Šta je to što je uticalo da ostanete na takvom visokom nivou? Pa to kreće iz tih dečačkih dana, ali kao atletičar sam bio, želeo sam da se takmičim, da pobeđujem, tako da posao koji sam izabrao kasnije isto ima veze sa tim, jednostavno spremajući atletičar isto to tražimo njih i kroz njihove rezultate jednostavno ostvarujem neke svoje dečačke snove koje sam imao kao sportista, a to sticajem okolnosti nisam uspeo da uradim način koji sam želeo, ovako kroz trenerski posao su mi se mnogi snovi ostvarali. Da li postoji neka razlika kada ste bili sportista i kada ste osvajali svoje sportske uspehe i da li postoji danas razlika u tom osjećaju kada vaši sledbenici osvajaju svoje sportske uspehe? Pa sad, postoji naravno, vi kad ste takmičar, to je nešto drugo. Znači, ta čitav teret ostvarivanja rezultata je na vašim leđima, a trener je tu taj koji vas usmerava, jednostavno se vodi kroz to. Sad je to drugi posao. Ja sam praktično, kao atletičar, sam sve te detalje koje mi je otac prenosio, najčešće otac, pa i neke moje kolege kasnije, sam praktično prenosio svojim atletičarima, ali gledajte, treneri su ti koji samo vode sportistu. Paze da kad skrene sa koloseka da ga vrate nazad, tako da je praktično sav teret je kod njih, a mi kao treneri treba jednostavno da na najbolji način im pomognemo da ispune svoj maksimalni potencijal. Da li će to takođe biti način da se privuku novi sportisti, odnosno da se deca privuku da se zainteresuju za atletiku još više? U svakom slučaju, takav jedan kompleks će jednostavno sa tom veličinom prostora obezbediti veći broj dece i samim tim lakše će selekcije biti, mnogo su veće šanse da sa velikim brojem dece dođe do tog jednog kvaliteta koji će se pretvoriti praktično u vrhunske atletičare i ja se nadam da će do toga doći vrlo brzo. Mene zanima neki sportski gaf ili neka zanimljivost koja se možda desila u vašoj sportskoj karijeri. Motke su u stvari najveći problem, pošto su dugačke preko 5 metara i to je uvek problem na aerodromima. Mislim da to nije izolovana situacija, nego to je nešto što nam se često dešava, čak šta više u kontinuitetu, ali mi kad dođemo na check-in tamo, onda prijavljamo svoj prtljag i prijavljamo motke. Onda kad pokažemo prema tom rekvizitu, znači oni na check-ingu tamo i opa kad to nemoguće. Onda mi njih u stvari ubeđujemo da oni treba da se opuste, da to sasvim moguće, bez obzira što su oni tu zaposleni, a ne mi.
jer jednostavno oni se jako retko suočavaju sa tom situacijom, ali te motke, ti rekviziti na kraju uvek uđu u avion, ali na prvom tom potezu, kad mi to krenemo da objašnjamo, to je za njih nemoguće, ali na kraju se to uvek desi, tako da je to. Meni to je interesantno, recimo u tom transportu, jer to bukvalno u celom komadu se prenosi ili... Da, motke ne mogu. Motke i koplje, ali koplje ne nosimo, pošto to je jedan rekvizit koji uvek organizator ima. Ali motke se smatraju ličnim rekvizitom, tako da svaki sportista je dužan da ima svoje motke, tako imamo i mi. One su, kako bih rekao, tako kabaste, nezgrapne, dugačke i sad oni treba da uđu u taj prtljak kargo aviona i to sad nije ni malo lako. Sad, baš zbog toga mi kada putujemo, karte koje vadimo, zato što ima dosta presedanja, vadimo takve karte, takve avione koji mogu da ponesu motke. Onda su ti letovi vrlo često skupi, komplikovani i duže traju, tako da su nama motke jako puno problema pravile vezano za putovanje i ti putovi koji treba da budu jednostavni su izuzetno komplikovani. Imali smo jednu situaciju u Južnoafričkoj Republici koji su išli na pripreme, išli smo u Cape Town na pripreme i tamo je vrlo često problem povratka motki, zato što imaju neki skener koji sa aerodroma, kad se vraćaš iz Afrike, ne može tu da se prođe i te motke vrlo često ostaju na aerodromu. I taj problem imaju Južnoafrikanci, naši atletičari prijatelji, i onda smo jedne godine imali takvu situaciju da smo normalno stigli u Cape Town, ne znajući kako ćemo motke da vratimo, smo znali da ćemo imati taj problem. I desila se ta situacija da je Mihajlo, on se ranije vratio zbog nekih obaveza u Srbiju, a ja sam ostao 2-3 dana duže i praktično je moj zadatak bio da ja vratim te motke. I to je takav haos nastao na aerodromu, da su oni nas non-stop odbijali, da sam ja posle sat i po vremena uspio da dovedem menadžera aerodroma i da mu objasnim da te motke mogu da uđe, on je meni upravo pričao da ne mogu, da se njemu rekao, ali imate cargo village, on je rekao, kao tu je 5 km, pa rekao, možemo da prenesemo te motke, pošto tamo prenosite taj veliki prtljak, on je rekao, pa možemo. Pa rekao, ajde onda da ih prenesemo, pa da ih tamo ubacimo, da ih ubacimo u putnički avion. I onda je rekao, pa možemo, u stvari možemo. I na kraju smo na taj način uspeli. U tom momentu avion me je čekao sat vremena da se sve to desi. Tako da je bilo, mislim, sa aerodroma uvijek bilo zanimljivih situacija, pogotovo zbog motke. Dakle, da li je atletska oprema skupa? Da. Pogotovo u slučaju jednog desetobojca kakav je Mihajlo bio, zato što to je specijal oprema i svaka disciplina ima posebnu obuću. Sad imate 10 disciplina, znači 10 pari obuće treba samo za takmičenje, a ta obuća je potrošna. Znači tu sigurno treba 30-40 pari godišnje samo obuće. I sad, mislim, motke su jednostavno jedan rekvizit koji može duže da traje, ali vrlo često se oštećuje, to je takav materijal, elastičan je i ti materijali za izradu su izuzetno osetljivi, tako da i to je nešto što ne traje neograničeno, a izuzetno su skup rekviziti. Tu su koplja, tu su diskovi, kugle, tako da ima svega. Plus odeća koja se brža haba, mislim to da ne pričam, tu se trenira 6-7 sati dnevno, tako da... Dakle, nažalost, zbog ove globalne situacije, izgradnja atletskog stadiona je trenutno stopirana. Na svu sreću, to će se nastaviti samo u nekom doglednom periodu, pa koliko taj atletski stadion bi značio za atletiku, posebno u Novom Sadu i, eto, da kažete nešto iz vašeg ugla, kako se to vama čini i da li bi vam to mnogo značilo za karijeru dalje budućih sportista? Mislim, to je jednostavno tako nešto, jedan neograničeni benefit za nas ovde u klubu, a i uopšte za ceo grad. Mislim, taj kompleks koji treba da bude, ja se iskreno nadam, vrlo brzo je od izuzetno velike važnosti, jer mi smatramo da će taj kompleks biti praktično centar istočne Evrope vezano za atletiku i mi to očekujemo oberučke da se to što pre desi.